Iako je cena barela nafte na istorijskom maksimumu od 2014. godine, benzin je u Srbiji u poslednjih mesec dana poskupeo 91 paru, eurodizel 1,40 dinara i tečni naftni gas 38 para. Kiril Tjudenjev, generalni direktor Naftne industrije Srbije, izjavio je da iako cena sirove nafte na svetskom tržištu poslednjih meseci konstantno raste, ne treba očekivati značajnije promene cena goriva u Srbiji, a prioritet NIS-a je da obezbedi sigurno snabdevanje domaćeg tržišta kvalitetnim naftnim derivatima. Činjenica je da je cena sirove nafte ovih dana na najvišem nivou još od 2014. godine, pa barel Brent nafte koja se prerađuje u Srbiji košta $70 i od početka godine je poskupela 5%. I pored tolikog skoka cene, poslednjih mesec dana prosečna maloprodajna cena benzina BMB 95 povećana je 91 paru, eurodizela 1,40 dinara i tečnog naftnog gasa 38 para. Naši vozači plaćaju najviše za litar goriva ako se pogledaju cene u okruženju. Zbog toga su mnogi išli u Republiku Srpsku, gde je po litri goriva moglo da se uštedi i 30 dinara. U Bosni do sada nije postojala akciza, tako da je cena bila značajno manja. Međutim, očekuje se njeno uvođenje, ali u manjem obimu nego kod nas, tako da će opet cena tamo biti niža.